oči moje mile. A Kosmaj, Kosmaj se užario od čežnje i čekanja, samo što se ne zapali. A u podnožju njegovom, tik do starih manastira, zarudele trešnje rane, ovile rodne grane, i kupaju se u kaplicama rose koja titra na jutarnjem suncu, kao suze devojačke, kao niska rasutog đerdana. A mene tamo nema, a želeo bih da sam tamo i bit ću tamo. Nema me da slušam poj slavuja, pesme oračke, pesme žetelačke i obrišem suze tvoje, devojačke. Da prospem šaku zarudelih trešanja u svilena bela nedra, pa da probamo šta je slađe, trešnje ili tvoja usta medna. U tom zanosu nežni lahor prenese šapat. Oči moje mile, godine vas od mene sakrile. Trebalo je više od pola života da procveta smilje i lepota. Vetrić produži dalje, a mene na taj šum obuzme posebna toplina, nežnost, milina, a u daljini i dalje šumi. Oči moje mile, sanjali ste rodna polja dok jutro umiva, zlatno klasje kako se talasa, samo mene u snu nije bilo, niti mene, niti moga glasa. Pružam ruku da te vrhovi prstiju dodirnu, dotaknu, pomiluju. Ruke prekratke ne dosežu tu daljinu, a želeo bih, silno bih želeo, da osetim tvoju nežnost, toplinu. A zlatna pšenica leluja kosmajskim proplancima, otkosi krivudaju livadama, pčele zuje, život bruji. Zlaćana jesen menja boju kao nekada, lišće svelo već opada, kao i čovečiji život. I opet kroz daljinu zašušti. Dušo moje duše, dođoh ti u život ko nezvani gost, od ljubavi sagrade smo do beskraja most. Volim te moj veliki dečače, i voleću te dok trajem, dok postoji nebeska lepota, bit ćeš moja čežnja u oba života. Utihne šapat i prolomi se pesma. Jedina rimo moje duše, najljepši stih u moje pesme, volim te iako ne smem. Još čuvam venčić i dve ruže tvoje, samo mi ti fališ,
jer ti si mi sve moje. Pred manastirskim zidinama molitva. Bože, sve sam udala, sve što sam imala, moje tuge i moje slutnje, male i velike ljutnje, šapat i tišine, moje pesme i moje rime koje su me pridržavale kada sam posrtala i dizale kada sam padala. Eh, što nisam zelen bršljen, pa da ti se oko struka svijem, čak i to bi bilo malo za tu slatku rosu što ti sa usana pijem. A kosmaj, zaljubljeni kosmaj, zamerisao od smilja i rumenih ruža, koje iznikoše iz tragova ukrštenih naših stopala po ivicama već zaraslih puteljaka, pa se razastreo mio miris pomešan sa mirisom bosioka iz obližnjih starih manastira, do kojih ponovo dopire samo šapanj. Čežnjo moja, oči moje mile, čekat ću vas na proplanku ispod mesečeve svile. Čekat ću vas dok slavuji polje, dok vetrovi bruje, dok se ovo bolno srce u grudima čuje.